이런 일. 뭐 저거에 매도냐 그러고 좋아. 레드 스파이치. 레지브 스파이치. Как зовешь Реджиба? Богда. Богда. Вот я сидит там, Бог, ты ядан. И чули, чем он. Надо имя. Да, да, его как Богда. Богда, а? Богда, есть. И Богда мой дан. Син, жуешь? Ова син от жуе... Есть. Žuja je od Edina Pračalića. Od Hamzi Alića, Mateja Grabovca, Edina Pračalića. Znači, definitivno potomak, 100%, ali tako reći? 100%. Koliko je star? 6 godina. 6 godina. Je li bio jednu javnu borbu? Ništa. Imao sam dvije probni. Jednu s Ahmedom i jednu na Mušanci na družini. I kako je prošlo? Pa dobio je obe. Dobio je obe na Mušanci, nije 2 minute borba traja. Koliko je, znači star 6 godina? 6 godina, ušao u 7. godinu. U 7. godinu? 6 godina, ma ja. Imaš merak pobaz da tražimo? Imam. A mora se i prodati, jel? I za prodati. Može. A za pomoć voću. U kilama. Koliko je kila? Pa ja računam. Između 830. 850 tu. To je moja neka protiv. Ja sam ga vagao prije. Prije. A ima godina ispo, evo, imao je 770. Pa dobio je od toga. Znači, mi... Sa moram s kim, ili nema šta. Mora se on trenirati. Ne može on osat svojom konstrukcijom teke. Miran rad sve. Ma Miran, Janje. Ma Janje, krava mu ravna nije. Šta kaže Ahmed? Nijema 100% potomak od žuje. Neki su ljudi malo sumnjali u to, ali Ređo je prvi žuju kupio kao bodača, pa je ga dalje stavio u promet, on je dalje išao. Čuči, Hamzi, došao do Matea, Edina, pa sad je Kođanga, ne znam ili živiš. Od mene je unikljeno. Od tebe je. Moja. 100% si. Ima Hanža svjedo. Dobar srednjak, Miran. Soku! Hoćemo nadolje. A, hrani ili nene, ređu? Radi. Hrani ili nene, reku? Ma, ne. Ništa? Ma, ništa. Ma kak' i ona ne zna ni kakav je. Sad ga vidjela i prošli mjesec. Nije ušla u svata. Pa kak ste kaži nabavili ovu kravu jebu? Soku! Soku mu. Soku mu. Janje moj. Moje Janje mrljavo. Mrljav. Medonja dva. Bogda. Bogda. Znaš, Bogda je ono malo. Znaš ću mame da je bost, je. Da? Biće... Moralo probat ga. Ima ruk. Šta je tvoj, Ahmed? No ništa, eno ga onaj. Odmara. Nije se dogovaro. Aha, juče je bio gore na Mušćanci. Pito, par nida, pobode, ne. Čuču. Ja čuču, juče je buo, jes. Dobio je kar. Aha. Nije se me razao, jebu. Med. Medu mu. Medu.
ruku. Ima ruk dobar, naštima. Debel. Dolazio mi je jedan iz Visepog, a Duman ga pošao. A ovdje najbolje ti da ostane u komšiluku ovdje. Jel da, Ahmed? 100%. Nema kod koga. Evo, Ahmed mušterija je. Ma kakvi Ahmed? Ahmed ima. Ahmed. Mama, nije vam dovoljno, treba još nabavljati. Jes. Čuj. Treba 100%. Koliko imaš, dva? Ma imam jednog velikog i onog malog. Ma ja, malog, čuvao sam malog. Ma imam i malog, onog belgijskog, ali njegi ne računa. Soku? Dovoljno. Ma ovo ne izlazi. Srednja kategorija. Ovo ne izlazi u 5 mjeseci jedu. A ja hranjam u... No. Ma nema, u nju su srasle bolno. Srasle gobolno. Daš ja sad kad pođem na bolje kurvane čovječ. Nema odganje ništa. Evo, Ahmeda ne ganja je. Ne mora ni Ahmed, i Ahmed ima posla. Pa mora Ahmed. A, borac. Da mi je jednu konog stiću ganjat. Fino izgleda, nije šta. A prošle godine, prošle godine. Ja pita se, Fjerović, bil pobu u Hrustavu, platilo bi se namo u kobru ako su parce. Ne znam ja koji je to kobra, znaš ti će ovaj. Teži sjeju. Teži sjeju. Moj prošle godine nije izišao cijelu godinu, tri put na put. Tri put. Danju moj. Fali njemu vrata. Nema slabog je vrata, slabo. Nema šta. Ali nije mi žao, ni moj. Lakše mu je glavom raditi. Jedini. Koliko je ređo težak, pita, tačno, prilike, ne znam, ti. Pa od 830 do 8,5. Do 8,5 ja računam da je tu. Jer sam ga vagao kod Almina. Ma ima godina i pol, možda i 770 kila ima. Ali otad je dobio. Ajde. Sve opcije i za pobost i za prodat. Nemaš cijenu na divenu. Nemam cijenu. Nema šta se ovo, znači od žuje ima legende. Zove trinu, vi ga dao. Zove trinu. 2500 metara. A vitrina 2,5 metra. A vitrina 4 metra. Fino izgleda sve, samo još proba da se vidi. Ahmed. Samo probat. Samo da mi se javi malo ranije, da ga malo proganje. Ovo je dug, dobro. Nek je tebi sretno, Ređo. Nek ti je sretno, rekao. Hvala ti. I sa borbom i sa prodajom. Hvala ti.